Možeš li ti malo da budeš normalna? Za kada ti to treba? Kako je umro vaš muž? Otrovan je. Ali izgleda kao da je prebijen. Pa, kad nije hteo da proguta. Ženo, dolaze nam gosti. Spremi nešto. Da li da spremim da dođu opet ili da nikad više ne dođu? Dušo, sada kada umirem kaži mi koliko si me puta prevarila. A šta ako ne umreš? Dragi, napali me. Ko te je bre napao? Jesi li za seks? Ne mogu, umorna sam. Boli me glava. Ma spavaj, Bona. Pričam na telefon. Jao dragi, znaš kakve sam super čizme videla. Ma, boli me kurac. A da ljubim da prođe, pa da skoknemo po čizme. Ti si najlepša i najbolja devojka koju sam upoznao. Ne laži. Ti samo hoćeš da me kresneš. Opa, još si i pametna. Koja je osnovna razlika između muških i ženskih nogu? Između muških nogu je uvijek isti kurac. Vidim da si neoženjen. Kako znaš? Pa vidim ti žuljeve na rukama. Ako kažem da ću sa zadovoljstvom da ti oduzmem nevinost, ti bi rekla da sam prostah. Ne. Rekla bih da si čarobnjak.